pobožna braći i sestri. Evo danas Sveta pravoslavna crkva praznuje Hristovo. Danasni dan je nekada i vojska postila. Na današnji dan se ne dozvoljava ne riba da se jede. A mnogi će razmene mrsa. Taj nije hrišćan. Zašto je krst sveti? Zato što je Gospod Hristos kao Bogo čovjek na njemu razapet. Njegovom krvlju je taj krst posvećen. Car Konstantin bio je mnogobožac. Car Maksencije, rimski vladar, bio je jako grozan. On je svome narodu dosadio. Bio je veliki pokvarenjak. Bio je veliki sređija. Ne samo hrišćani i svoj narod je mrzio. I car Konstantin je zaratio s njim da izbavi narod od tolikog tlačenja i nevolja. On je se postavio sam narodu, bez da ga narod bira na neki način. Cara Konstantina je izabrala vojska, narod, svi potpuno saglasni. Krst je bio pre Hrista, sramno drvo. Na njemu su razapinjani samo najveći zločinci. Tako su i Jevreji izabrali tu smrt za Gospoda Hrista, još čak da ga metnu između dva razbojnika, kao da je i on razbojnik. A nikom zda nije učinio. Car Konstantin je usnio san. Krst. Prvo je video na nebu. Krst toliki da je sijao kao sunce. Savo kićen zvezdama. I čuje glas. Ovim ćeš pobediti Maksencija. No, on se strašno uplašio. Šta će da bude? Njegova je vojska slabija. A krst, to je sramno oružje. Krst je za razbojnike. Kako sad njemu da dođe da on vidi krst? Ponovo, on je usnio san. I anđel mu kaže, napravi krst, pred vojskom nosi i pobedit ćeš. Nema veze koliko je tvoja vojska ja. On je to uradio i zaista on je pobedio cara Maksencija i njegovu veliku vojsku. A on, kao tako znamenje, on je primio hrišćanstvo i dao je slobodu celome svetu gde su vladali Rimljani hrišćanima. Prvi koji je dao slobodu hrišćanima. Ti su gonili dalje. Car Konstantin je bio pre toga jako bolesan od gube. I vračari mu kažu, pokolji toliko i toliko dece i da se okupaš u krvi detinjoj. Pa ćeš da ozdraviš. A njemu se je apostol Petar i Pavle kaže, ne da činiš to zlo, koliko će majke zakukati za decom, nego da primiš veru hrišćansku, ozdravit ćeš odmah. I on je zaista primio veru hrišćansku i odmah se je zdravio i dao je slobodu celom svetu. Njegova carica, Jelena, majka njegova, kad su došli i u Jerusalim, ona se jako interesovala gdje je sad Hristov krst. Ona je Jevreje skupila sve i zapretila im smrću. Držali ih u zatvor, da prikažu gdje je krst. Najde se on je odlučio i kaže, jedan stari, zove se Juda, on zna gdje je taj krst. I sada, ona kad je uzela njega, nije to da kaže, ne. Ona ga stavila u samicu, duže vremena, i on je rešio da kaže. I kad je kazao, našli su tri krsta. Ali kako će sad da znam
Ko je Hristov krst, nema tu napisano ništa. A slučajno prolazio, ne slučajno, namjerno, Bog je htio, prolazio mrtvac. Oni su stavljali jedan po jedan krst, tako je tu jedan krst, mrtvac je bio nepokretan. Kad je metao drugi krst, ništa. A kad su treći krst stavili, mrtvac je oživeo. Mnogi su Jevreji primili hrišćansku veru, a taj Juda, isti Jevreji, je primio hrišćansku veru i postao je posle patrijarh Jerusalimski. Vidite li vi, šta Bog stvara čuda od Svetoga krsta? Zašto je krst sve? Rekao sam, da što je spasitelj nema zakon. Znajmo to. Gde god se okrenemo na četiri strane, čeka nas krst. Bez krsta se u raju ne ulazi. Mnogi podvižnici, svetitelji, nisu jeli po 5 dana ništa, a subotom i nedeljom su jeli samo hleba i vodu. To je krst dobrovoljni koji je čovjek uzeo na sebi. A mi to nemamo. Kome je od nas ispao leba iz usta, što je sanljiv? Nikome. Znači, ne zna se da li je sanljiviji ili gladniji. To je krst koji čovjek uzeo na sebi, a mi taj krst nemamo. Mi nikad ne trpimo žedni ni gladni. Kad smo god gladni, dolamo. Kad smo god žedni, nakrenemo. Znači, mi nemamo krst. A bez krsta se u raju ne ulazi. Spasitelj sveta koji je stvorio ovaj svet, on bez krsta nije otišao u raju. A on kaže, ko hoće za mnom da ide, neko uzme svoj krst i ponese za mnom. Šta znači svoj krst? Njegov krst je strašno veliki. Zamislite vi jednog cara koji vlada svetom, da on nuđe po cigansku čergu da s njima jede i da s njima radi. Spasitelj je došao kao car na zemlju, ponizio se, njegov je krst, niko ne može da uzme. Ali kao što rekoh, sa sve 4 strane čeka nas krst. Jedan krst koji mi treba da nosimo, to je sav ovaj život naš, je mučilište. Blago onome ko ne huli na Boga za ovakav krst. Zar se neko ne muči, zar neko ne ponese krst u svojim velikim mukama i nezgodama. I siromašan, i bogat, i mlad, i stari, svaki. A drugi krst mora da trpimo, koji nam drugi nameću, drugi nam tovare, to je u sebi i razni drugi ljudi, koji nam tako ste, a mi to podnosimo bez ikakih reagovanja, bez ikakih nevolja. Mi to podnosimo. Znači, gde god smo, kad se čeka. Gospod je postavio u raju 2 drveta, drvo života i drvo smrti. Gospod je pobedio smrt tim što se nije znao i nije neko verovao kad umre da nešto ima. On je to dokazao da postoji drugi svet i zato nas je stvara da živimo, ali blago nama ako mi živimo za večni život, a ne za večni pakao. Ovaj je život prolazan, neka bude i 100 godina. Kad je Bog rekao da mu da treba da umre, pa Gospode, rekao si 1000 godina. On je živio 930 godina. Kaže, 70 godina će da ostane za tvoje potomstvo. Vidite vi, njemu je bilo malo. Skratio mu 70 godina. Znači, čovjeku nikad nije dosta. A nama je, evo 70 godina, ostao da živi. Naš vek je 70, najviše do 80 godina, ali od 70 do 80 je nevolja velika muka. A te li vi kakav krst čovjek snosi kad ima neke velike bolove? Blago onome ko sa zadovoljstvom podnosi taj krst, on će biti u carstvu. Taj mu krst nije došao što on hoće i što voli. Taj krst Bog poslao, sigurno
na spasenje njegove duše. Kao što lekar daje ne lekove da budu ukusni i slatki, nego sigurni da produži život. Tako i Bog nama daje krst, daje nam nevolju i muku, da bi živeli u ovom svetu. To je njegov cilj, to je smisao našeg života. Ko misli duše, taj se dobro para. Kad znamo da je tako, oprostimo svakome ako nas je ko vredi. Mi možemo svakoga da volimo, a ne moramo da teramo nikog da nas voli. Mi možemo sve da volimo, a nas ne moramo da volimo. Jer znamo da nema čoveka na zemlji koga Bog mrzi. Dragi moji, kad znamo to, i gdje god krenemo čeka nas krst, bilo na koju stranu, onda pomirimo se s tim, znajmo da je to ulazak za carstvo nebesko. Drugi nema. Kad bi to moglo helikopterom ili nekim specijalnim današnjim pronalaskom sebi još i pravo u raj. To malo će biti sutra. Nego mora da se zasluži raj. Kao što mora da se zasluži i ocena kad čovjek uči školu. Kao što mora i za nas da se dobije diploma, a da pokaže znanje. Znaš ti, ja znam. Pokaži da vidim znaš. I Bog traži od nas, pa da nam da diplomu da smo hrišćani. Ako mi pokažemo na djelu. Da li mi postimo svaku Srbiju pet? Da li postimo svaku polu? Da li praznujemo praznici? Da li u crkvu idemo bar jedan put mjesečno? Pita me jedno, čelice, šta misliš? Da li je mnogo da čovjek ide damo nekje mjesečnu crkvu kremlje? Vidiš, znači ti i žena, ti jedan put, jedan put žena. To je znači dvona dvijena i kaže, kuće ti da bude. A ne ide li neko po pola godine pa i više u crkvu, taj nije ver. Taj je izbrisao sebe iz kuće hrišćana. Znači za sve ima vremena. I da poseje, i da poore, i da skupi za zimu, i sve. I za sve ima vremena da se mi da jede. Ali nema vremena da sa Bogom razgovara. Sa onim koji mu daje sve što rodi, da bude blagosloveno, da bi imao život, da bi imao koji su toga. S njim neće da razgovara. Kakvi smo mi ljudi? Čime dokazujemo Bogu, da mu mi verujemo, ako s njim ne da razgovara. To jest, koliko ima ljudi koji po 2-3 sata gledaju televizor, pa čak i posle ponoći neke budalaštine gleda, a nije se ni prekrstio. Posmatrajte kozu kad hoće da legne, ona šapom kopitom napravi, krst pa legne. A ti nisi se ni prekrstio, nisi nijedan oče nas pročitao, a legao si. Ti si legao, a ne znaš da će da osvaneš. Mi niko ne znamo. Onaj koji nam je dao da osvanemo, ne nam rekao da ćemo živjeti. Kad to ne znamo, budimo spremni uvek, kao stražar na straži, mada stoji oprezno, ne zna kada će da ne iđe kod toga. E, kako se čuva straža? Stražimo nad svojom dušom, da ne bi otišla u ruke satanske. Pružimo našoj duši najnužnije, da bi ona mogla da živi. Kao što telu našem pružamo i jelo i piće i svega. Pružimo, budimo ljubazni prema celom sebi. Nismo mi celi samo što vidimo. Čovjek je sastavljen od duše i tela. Dva elementa. Ako mi pružimo samo tijelu da živi, a duši ne pružimo da ona živi, naravno o svojoj hrani. Šobanin čuva ovce pa se veseli, a ne paze sa ovcama, nego prese leba i sira u torbu, tako bude vidjeti da on to je prvo gaj. A mi dajemo duši šta? Pečenje, piće i svega. Ne. Da pamtimo, dragi moji, da smo mi iz dva elementa, pružimo naši dušu i našoj duši, ne budimo ubice naše duše. Mi smo ubice ako je ne pružimo njenu hranu. Molitvu i post. Razgovor sa Bogom. Ne pružimo li mi to našoj duši, mi smo ubice, mi ćemo Bogu odgovarati kao ubice duše naše.
neka bi Gospod dao i časni krst, neka svakog sačuva, da bi živjeli sa Bogom u onome svijetu. Slava tebi, Hriste, Bože, kovane naše.